Radnici vodovoda dali su maksimum, radili su u tri smene i pod reflektorima i nije bilo restrikcija kao u nekim gradovima zapadne Srbije, kaže direktor vodovoda Dejan Ivanović. Posao se nastavio jer topla i suva jesen daje mogućnost da se i sada izvode radovi. E, pre svega to je ulica Jadranska gde se radi sekundarna vodovodna mreža. Kasnije ćemo tu da radimo i kanalizacijonu mrežu. Radimo ne Radovac, То е било дужини од 4 км и нешто, То е при крају неких 500 до 600 метара, туј е такој е водоводна мрежа, радимо канализацију измеѓу простора и територија Јумка, холди компанија Јумка и заваривача, тоа е нешто што е било регентно. Svakodnevno se radi na novim priključcima kao i saniranju havarija na vodovodnoj mreži usled kojih dolazi do prekida u vodosnabdevanju. Direktor objašnjava da su cevi postavljene 70 godina prošlog veka, a da im je rok trajanja 30 godina. Pritom ukupna dužina svih vodovodnih instalacija na teritoriji grada je oko 350 km, a od toga 60% su stare azbestne cevi koje su i dalje u funkciji. кад едно пукне у јано улици или на јано позиција, јас се, будете сигурни ми тоа одрадимо, значи наши екипи изајду, изврше примушчавање тих кварова, али обично и тоа е значи една пракса и тоа е потврдено да во рок од два три дена сигурно ќе дам пат или два пат тој улици се деси на неколико моменти од тој квар где тоа био, јас takav je mehanizam i, i takva je situacija. Skupa je zamena azbestnih cevi, ali uz pomoć grada i Republike i taj problem će biti rešen, kao što se rešava kanalizacijona mreža. Ipak i kod te mreže dolazi do problema, uglavnom zbog našeg nemara, naročito u ovom periodu godine. Tako da bih zamolio još jednom naše građani, ja znam da su oni razumni, znam da, da imaju svest o tome, da i nama olakšaju, i da eventualno sačuvamo postrojenje od nekih ozbiljnih kvarova, jer znate, ako nađete automobilsku gumu koja je kroz kanalizaciju ubačena dole, redan primjer, nažalost, ali ja to da, da kažem, onda nemojte da očekujete da eventualno neće doći do kvara na električnim instalacijama, kvara u samo mehanizmu. Dakle, otpad od pripremanja zimnice pečenja rakije ili svinjokolja ima svoje mesto to nije kanalizaciona mreža